Pošto je Rade tražio, da li neko drugi želi da uzme reč? Bora Jović treba. Bar tri minuta. Bora Jović treba. Evo. Nisam nameravao da govorim, tako da nisam praktično se spremio i postoji velika opasnost da razvuče govori da onda od neke vajde imamo samo štetu. Samo to što su ljudi napisali. Mislim da je jako važno što se prišlo na ovakav način da veći broj ljudi istu vrlo složenu i tešku temu tretira svaki sa svog aspekta. Zato što je tema do te mere komplikovana, složena, delikatna i traži da se razjasni ne samo za nas, nego i za buduće generacije, da se ne može nikako očekivati da niti jedan čovjek, niti jedan institut da nešto potpuno temeljno i sigurno za budućnost bolje nego što će da da jedan veliki broj ljudi koji treba da bude i proširen. Sa tog stanovišta ja mislim da je ovaj napor dao dobre rezultate i u svakom slučaju je to za pozdraviti. Ako bi čovjek pogledao šta tu sve piše, moglo bi se reći ima jedna zajednička nota, istraživačko-kritička, što je jako dobro. Da se kritički proceni šta se desilo, da se stvari stave na svoje mesto i da dođemo do nečega realnijega od onoga što nam se dnevno servira kroz razne političke ili novinske i druge informacije. Međutim, ja mislim da je poduhvat, da je taj zadatak vrlo težak i delikatan i zahteva od onih koji budu pisali dalje, možda ćemo i mi svi koji smo pisali to raditi, da se stvari postave na svoje mesto temeljno. Prvo je pitanje, mora se ozbiljno uzeti u obzir vreme i prostor u kome su se stvari dešavale, dakle okolnosti u kojima se radilo. Ne možemo samo kritički da gledamo kako mi mislimo da je trebalo da bude, ne vodeći računa da li je to moglo tako da bude, odnosno da li bi izazvalo veću štetu da je bilo tako kao što neko misli, nego što je bilo kako je bilo. Dakle, prostor i vreme, ako ne uzme u obzir onaj koji piše, može vrlo lako da se zanese i da da svoje gledanje koje je logično, ali nije zastupno. Drugo je pitanje, moramo polaziti od toga da oni ljudi koji su bili na vlasti, da su oni kako tako ipak predstavljali taj narod, naše građane, da su imali sigurno želju da učine najbolje što mogu i da su se trudili da postignu i lični uspeh i uspeh za svoj narod i ne treba nikako polaziti od toga da je neko automatski došao na vlast na neki volšeban način sa ciljem da načini neko zlo. Toga nema u istoriji. Dakle, moramo i to poštovati. Ako hoćemo ozbiljnu analizu, onda treba da vidimo da li je postigao to što je uradio i zašto nije postigao. Da li je bio nesposoban, da li su okolnosti bile takve da je on bio u zabludi da to može, a ne može, da li nije iskoristio sve šanse koje su davane i tako dalje, i da vrednujemo šta je postigao, šta nije postigao. Ne možemo za nekoga govoriti da je totalno promašio, a valjda je nešto i uradio. A za nekoga da je to totalno uspešan, pa valjda ima i neke greške. Da li su Kinezi bili glupi kad su rekli da je Mao Tse-tung 70% dobro radio, 30% grešio, pa su nabrojali šta je grešio, a šta nije dobro radio. A šta je dobro radio. I da ne govorim za druge slučajeve, za Staljina i tako redom. Kod nas postoji sklonost da se sve poništi ili da se sve samo hvali, što nije dobro i nije zasnovano. I na kraju, ako hoćemo ozbiljno da radimo, onda moramo i kritički da gledamo da li je grešio i da li je zloupotrebio vlast.
Dakle, i zloupotrebe su vrlo važan element od korupcije, kriminala i tako dalje za ocenu jedne vlasti. Ako se uzme cela ta lepeza osnova koje traže da se temeljno vidi stanje, onda mi možemo da kažemo da u pojedinačnim ovde gledanjima nije to sve prikazano, ali verovatno u svesti ljudi koji su pisali ima, ali u našem daljem radu svih nas, mislim i svih ljudi koji treba da se priključe ovome, trebalo bi cela ta neka, kako da kažem, šema da se uvažava da bismo bili objektivni. Najveći problem, po mom mišljenju danas, intelektualno u razjašnjavanju ovih pitanja, jeste jednostranost. Nemamo mi nikakvog nacionalnog interesa da pljujemo na sebe. Niti imamo nacionalnog interesa da se samo hvalimo i da živimo u zabludi da smo najpametniji i najbolji. Imamo interesa da se realno i objektivno prikažu stvari. Naravno, možda je teže nekome kao što sam ja, koji je bio na neki način u vlasti, da bude objektivan. Ali tu je intelektualna elita koja može da razjasni sa svih ovih aspekata i da bude sve to dobro. Eto, pozdravljam ovu inicijativu, pozdravljam sve autore koji su pisali i vas koji ste došli da prisustujete ovde i nadam se da je ovo...